Zarada od 300 evra. Da li ste spremni za letnju sezonu kampovanja? Ovaj oglas za šatorsku prikolicu krije odličnu priliku. U pitanju je engleska šatorska prikolica. Dolazi sa mnogo nove opreme. Tu su frižider, plinski rešo, posuđe i novi dušek. Registrovana je, suva i ne prokišnjava. Nema ugrađenu vodovodnu instalaciju. Cena od 1100 evra je veoma povoljna. Slične registrovane prikolice prodaju se u proseku za oko 1300 evra. Neke idu i do 1500 evra na domaćem tržištu. Glavna prednost je što je već registrovana. Dolazi sa svom potrebnom opremom. To novom vlasniku štedi dosta novca. Postoje i mane. Nedostatak rezervnog točka i instalacije može odbiti neke kupce. Šatorske prikolice imaju specifičnu publiku. Plan za preprodaju je jednostavan. Uz detaljno čišćenje i bolje fotografije, cena može ići gore. Najbolje je oglasiti je na proleće. Može se prodati za 1400 evra brzo. Naša preporuka je kupovina uz malo cenkanja. Prodavac je na platformi više od 15 godina. Oprema vredi dobar deo traženog novca.